sednica u Narodnoj skupštini ili reality program. Iako se čini da smo sve već čuli i da nas više ništa ne može iznenaditi, uvrede se ponavljaju gotovo na svakodnevnom nivou. Poslednja u dugom i šarenolikom nizu, budala. Šta si rekao? Šta si rekao? Budala. Šta si rekao? Ste vi svesni da me ministar upravo nazvao budalom? Ne, nije. Nije me nazvao budalom? Ne, nije. Vi ste krenuli da se obraćate znači, njemu lično ovo ćete, i da vičete molim ljude koji stenogram pišu, ukoliko ovo nije ušlo, tražim da mi se omogući da pogledam stenogram, tražim da se omogući da vidimo kamere i da jednom za uvek stanemo na put nasilju koje dolazi od strane vladajuće većine ovde. Međutim, u stenogramu budala je napisana samo kada se na to kako ga je ministar oslovio, požalio Radomir Lazović. Da je uvreda najpre izrečena od strane ministra Malog, to ne piše. Manipulacija stenogramima, falsifikovanje stenograma je još jedan oblik nasilja nad institucijom Narodne skupštine koje se već jako dugo vremena, dugo godina sprovodi. Potreba da se u suštini stvarnost u Narodnoj skupštini prikaže na lepši način i da se u potpunosti izbriše odgovornost vlasti koja očigledno dolazi u tu skupštinu da se ponaša kao opozicija. Ponašanje Siniša Malog na ovim sednicama kojima smo do sada imali prilike da on prisustvuje mi liči na one prljave igrače u sportu, pogotovo recimo u vaterpolu, da ne možete vidite, publika ne može vidjeti šta se dešava ispod vode, a dakle oni su nasilni u tom smislu, to njemu nije prvi put. Ja mislim da svaki put kad je dolazio u parlament, on izaziva ovakve vrste incidenata koja nažalost javnost ne može da vidi jer kamera nije na njemu. Ali zato je kamera često na predsjedniku Narodne skupštine Vladimiru Orliću. Predsednik skupštine se u tim situacijama onda ponaša kao onaj loši roditelj koji pred drugim roditeljima ili drugom decom tvrdi da njegovo dete ništa nije loše uradilo i to isto loša, da kažem, vaspitna mera. Dakle, on negira da se bilo što dogodilo, niko to nije video, niko to nije čuo, ako to nije istina. Dakle, on u tim situacijama pokuša to da smiri na takav način, ne da upozori one koji su gosti, a to su predsednici izvršne vlasti, da tako ne smiju da se ponašaju u Narodnoj skupštini, dakle, da vređaju dostojanstvo svih nas, pa i građana, ali je centralni problem to, neodgovornost vlasti. I zbog te neodgovornosti zaključak je prema rečima naših sagovornica sledeći. Mi u ovom trenutku možemo da kažemo da smo mi daleko od institucije i daleko smo od institucija kakve one treba da budu. Marija Čanković, Televizija Nova.